dan i dobrodošli u moj novi video. Danas, evo malo o DEX screenu, DEX screeneru to jest, i o tome kako možete da tražite, na primjer, parove za vaše liquidity bazene ili za koncentrovane liquidity bazene, zavisi ko šta radi, ili ako vas zanima da napravite swap ili trade između neka dva para, možete ovde na DEX screeneru da tražite tako nešto, ali ja ću vam danas pokazati kako to da tražite pulove, da idete u vaše bazene. Kao što vidimo ovde, dobio sam neku dojavu da Ethereum nedeljom ujutru možete da vršite transakcije na koncentrovanim bazenima, zato što je jeftinija transakcija. Mislim da je nedelja ujutru, moram da potvrdim to još, ali da. Uglavnom, možete, na primjer, evo, prva je Solana, na primjer, pokazat ću vam dosta primjera. Znači, kliknete na Solanu, vi dobijete sve neke novčiće tu koji su na Solani, jel tako? Ići ćemo, ovde su nam dali top gaineri, last 24 hours, da vidimo šta će da kaže top. Znači, evo, na orci, znači ovde vidite sa strane koji su DEX-evi, vidite ovo. Znači dobili smo Orca, Solana, USDC, ja inače isto koristim Orku, ovde ćete dobiti, znači, ok, cena koja je tog novčića, znači u ovom slučaju Solana, godina koliko je otvoren taj bazen. Razumete, 2 godine, ovde ovaj je neki novi, evo, 18 sati, znači ovo je neki meme coin ili ko zna šta je, ne znam. Ovde, šta je ovo, Meteora, ja mislim, jeste Meteora, godinu dana, evo. E sad, šta je poenta? Ovo vidite mlado, nešto 19 dana, 24 dana, 8 meseci, godinu dana, i tako dalje, i tako dalje. Ovde vi možete da tražite, naravno, i, kako bih rekao, evo, novi parovi, sad ću da vam pokažem, novi par, znači, nastali su jako pre, evo, 1 sat, pre 1 sat. Pogledajte vi ovaj volumen. Znači, volumeni su ovde. Sad, ako neko hoće da na brzinu uđe, na primjer, tu i da zaradi novac, znači, ovo je na Radiumu. Evo, možemo, na primjer, da vam pokažem, ali iskreno ja ovo ne koristim zato što i ovo je CPMM, znači koncentrovani liquidity pool. Idemo da vidimo šta se dešava. Likvidnost je 85.000. 83, znači ovo je zaključan novac unutra. Ja u to ne ulazim, ja čekam, znači ako je 250-300.000, onda bih ušao. Zato što je ovde slippage jako velik. Znači ne možete ni da izvučete svoj novac, u tome je problem. Ok, što je volumen ovoliki, vi ćete dobijati nenormalnu cifru. Znači, to će biti, ajde da vidimo šta smo rekli. Znači, ovde vidite Solana, znači na Radiumu. Idete ovde, znači, otvorite vašu DeFi lamu ili Radium, ako ga već imate. Tamo negde sa strane, nađete ovde gde je Solana. Ok, našli smo Solanu, scrollujete na dole, nađete tu Radium, evo ga Radium. Otvorite Radium, idete na website, tu, znači, evo da vam pokažem, znači ovde vam je sve prikazano, znači možete kroz DEX screener, znači ste, ok, mreža Solana, našli ste neki novčić tamo, i ovde vam govori Solana, aha, iz Solana idem u Radium, ok, i onda ću da nađem u Radiumu, da nađem taj novčić. Da li sam ja to otvorio? Jesam. Ok, declaim, on mi traži ovde da potvrdim, ja inače baš nisam neki ljubitelj Radiuma, ali možda ću se čak i prebaciti. Da vidimo, ne znam ni kako se zove ovaj novčić. Nothing, oh my god. Nothing. Liquidity, search for nothing. Not h i... Ima li to? Nema nothinga. Pa gde si nothing? Može standard pool. Bro. Pa šta je problem sad? Neće da ga nađe.
a evo ga Nothing Sol. Pa verovatno zato što još nije ni uči to, ali dobro, evo ga. Znači, standard Nothing Sol 0.25, znači kogod ulazi ovdje plaća 0.25, tako ćete i vi platiti kad budete menjali bilo šta za vaš Nothing, znači Solana za Nothing, ok, baš je Nothing. Idete tu, možete add liquidity, znači dodate njega i njega, možete maksimum ili 50%, zavisi šta imate, i uđete unutra, i uđete u bazen i dobijat ćete verovatno ovaj procenat na godišnjem nivou, znači bit će poprilično dobro, ali morate da znate, evo pogledajte ovde, slippage tolerancija 2,5%, minimum, verovatno. Sad je ovde fora kad vi hoćete da izbacite vaš novac, kad hoćete da izvučete novac iz vašeg bazena, vi ćete izgubiti ovaj procenat. Tako da, nije isplativo iskreno po meni, zavisi, ovde se ulazi možda sa $50 čisto ako hoćete malo da se igrate i da zaradite neke pare na brzinu ili da izgubite pare na brzinu. Znači ovde idete sa nekim risk lovom i to vam je to, ne idete sa nekim, da kažemo, pravim normalnim parama. No, ajde idemo nešto normalno, kao što možete da nađete isto nešto normalno. Evo, ajde, ići ćemo možda, evo, Base, Ethereum neću jer ne koristim i stvarno ne poznajem ovaj Ethereum, ali možda ću početi da se igram i sa Ethereumom, od skoro ću to da uradim, jer kažem, dobio sam tu neku informaciju da je nedeljom ujutru poprilično dobre transakcije se dešavaju. Ajde da vidimo top, šta će da kaže ovde kod nas na top. Znači, zašto idem na top? Zato što su to, kako bih rekao, vrh lanca u novčićima na ovoj mreži, na Base mreži, na primjer. Evo vidite ovde Wrapped USDC, znači na aerodromu, pa imate ovde Wrapped USDC na Pancake-u, isto, znači PancakeSwap, pa onda opet imate ovde CBBTC na aerodromu, ovde Wrapped Ethereum USDC na ovom Uniswapu, znači aerodrom, Uni, Pancake i tako dalje, što više scrollujete dole, pogledajte, znači koristite ove mreže zato što su one ove DEX-eve, zato što su oni već utvrđeni DEX-evi, pogotovo Uniswap koji je, ja mislim, i najveći DEX u kriptu, ne na ovoj mreži, znači Uniswap ima sve žive moguće mreže. Evo možemo da uđemo u Uniswap da vidite kako to izgleda. Znači, ok, na DEX-u ste tu, ićete preko Base mreže, ajde da vidimo kako to sve izgleda. Likvidnost, evo vidite, 21 milion, skoro 22 miliona zaključano unutra, što znači da je bazen siguran, volumen duplo veći od likviditija, što nama kao liquidity providerima savršeno odgovara. Ovo su, ajde, procentualno šta se dešava u bazenu, da li novčić ide gore, da li ide dole, znači ovo je Ethereum povezan sa USDC-em. I ovde vam piše, vidite, Base, Uniswap, znači V3. Znači ovo je koncentrovani pool, morate da naučite isto kad vidite ono CLM, CLM ili V3, znači da je to koncentrovani pool. Ići ćemo ovde, naći ćemo, da vidimo, idemo ovde DeFi Lama, znači overview. Treba nam, samo malo, dakle treba nam, znači overview, DeFi Lama, šta smo rekli ovde, Base mreža, znači Base mrežu ispitujemo, gde nam je ovde Base, evo ga Base, uđete na Base, rekli smo idemo na Uniswap, jel tako? Našli smo taj bazen, znači koji nama odgovara na Uniswapu, evo ga Uniswap, kliknete na njega, uvek znači ovako radimo, ako nemate ovde u notifikacijama vaše potvrđene linkove, idete znači kroz DeFi Lamu, kroz DEX Screener i tako dalje, kliknete na website ovde, on će vam otvoriti Uni. Zatim, ok, konektovat ćete naravno vaš novčanik i idete ovde na Pools i kažete vama treba, šta vam treba, Wrapped Ethereum, ETH, evo ga izašlo je čak ovde, Base mreža,
otvorite, podesite šta vam treba, kako vam treba, znači vaše razmake domete i idete supply, naravno morate konektovati vaš novčanik i to je to. V2 data will be back soon, ok, I'm not interesting. V2 je bez koncentrovanog, znači vi biste imali samo ubacite novac i ostavite i oni vam menadžuju with money. Znači oni upravljaju s vašim novcem, dobijete neki određeni procenat na godinu dana i nemate više šta ni da pipate tu. I to vam je to. Error loading data zato što je, eto, nisam povezao moj novčanik. Hajde, proći ćemo možda još nešto da vidimo šta možemo tu. Evo, na primjer, može SUI. Pogledajte SUI možda, šta imamo dole još. Arbitrum. Optimus. Evo, ne znam, SUI, da vidimo top, šta se dešava na SUI-u. Znači, top je USDC, SUI, USDT. Šta je ovo? Na Bluefinu, ovo je, mislim, ovo moram da pogledam, volumen 32 miliona, 2 meseca, star bazen, zanimljivo. USDC, ok, ovo ja koristim, na primjer na Cetusu. Evo imamo i turbo ovde, opa, vidi ga turbo, dobro. Ali ajde, evo da vidimo, na primjer, evo ovo što ja koristim, mada je ovo bolje, 2 meseca, ajde da vidimo šta se dešava na Bluefinu. Da vidimo ovakav chart. Zašto je ovakav chart? Zato što je na 15 minuta, ok, sad prebacimo, pogledajte vi ovu correlation. Zašto mi pokazuje ovakav chart? USDC, SUI, USDT, pa zato, aha, ovo je stable coins, ok, sad ću vam pokazati, ali ovde nije neki procenat, veliko ovo stable, znači USD, upareno, zato gledam kako je korelacija ovakva, znači domet može biti izuzetno super, znači odavde stavite i odavde ovde da vam bude vaša, kako bih rekao, koncentrovani pool i to je to. Dakle, šta smo rekli, SUI, evo ga ovde SUI, znači SUI, Bluefin, evo ga Bluefin je za stable coinse, verovatno, čim je, šta je ovo, 170 miliona zaključano, decentralizovana mreža. Šta smo tamo rekli, sad ne znam, ovaj Bluefin iskreno ne koristim, nemam pojma ni kako radi, ali ajde, možda ćemo nešto da otkrijemo novo. Nema search nikakav, trade now, docs, ajde stisnut ćemo trade now da vidimo šta će da uradi, gde će da nas odvede. Ok, ovo je Bluefin za trading, za liquidity providing, ok, dobro, samo malo, znači treba nam stables, ovde, evo ga naš, je tako, da li je to naš bazenčić, USDC, SUI, USDT, da vidimo, SUI, USDT, jeste, to je taj. Znači, evo, da, 13% bi dobijali otprilike za ako bi ovde supply uradili. Ali ovo nije loše, 13% na stable coinse, to je stvarno fino, na godišnjem nivou. Je tako, skoro 14. Dobijate, znači, nagrade u STSU-u i u Bluefinu ovome. Ako idete ovde da depozit, znači ovde možete da koncentrujete, znači koncentrovano, možete i full position da idete. Leverage puta 1, ovo može se koncentruje lako, na primer, stavit ćemo ovako one week, da, evo, znači šta bi ja možda tu uradio,
malo mi tu žešće da igramo, kakvi full range, nema ništa od full range, dragi moji, samo agresivno. Evo, ajde, na primjer, otko znam da bude ovako, šta, ko da je bitno. Ali nema tu odskoka nekog velikog, estimate APR 5,33, možda bi mogli još agresivnije da se namesti nešto. Znači, koji god novac da stavite, vi ćete imati leverage puta ovo, znači stavite $1000 i imat ćete $5000, znate. I imat ćete ovaj postotak, verovatno. I zavisnosti od volumena transakcija imat ćete ovaj postotak. Ako izađete ovdje iz dometa, nećete imati nikakav fee, ništa, znači, ali ne gubite vaš novac. Konvertujete se ili u USDT ili u USDC. Ako ide na dole, bit ćete konvertovani u USDT, ovaj su i USDT, ako idete na gore, USDC. Nadam se da ste razumeli. Ako niste, nema veze, poslušajte još jednom ovaj video, pa ćete razumeti. Evo, ajde da pokažemo, možemo da vidimo još neki bazenčić ovde, top. Evo, ajde, Cetus, može Cetus, 13 miliona volumen, nije loše, znači idemo na, opet ovde se vratimo, vratit ćemo se back, Sui, na Sui mreži smo, jel tako? Jesmo, evo ga Cetus, uđete u Cetus, kroz Cetus, otvori vam se DEX, access to app, come on. Naravno, konektujete vaš novčanik, ja to neću raditi, ovdje idete na Pulse i evo vam vaši bazeni, znači šta smo ovdje rekli, Cetus, USDC, Sui, konektovano, evo ga, znači imate više vrsta, ne znam koji smo ovdje gledali, liquidity 6,2 miliona, gdje mi je ovdje 6, to je verovatno ovaj, jeste 6,2, na primjer, ili ovaj, možete da birate, ili ćete ovaj gore, ali evo možete ovaj, na primjer daju vam čak dobijate ovdje, evo vidite na Cetusu, što sam malo prebrzo, izvinjavam se, dobijate rewards, pogledajte ovdje nagrade, znači dobit ćete Cetus i dobit ćete Sui u isto vreme. Volumen i liquidity je 13 miliona, volumen je oko 6 miliona, znači ovo su fee koji je plaćen, pogledajte, 15.000. Idete tu depozit, namestite vaš koncentrovani pool ovdje, kako vam volja, znači možete ovdje na TradingView da pogledate kako hoćete, evo sad ćete vidjeti moj na primjer, moj pool je otvoren, evo, baš na Cetusu, od 2,39 do 3,51. Znači, dođete ovdje, na primjer, evo, 2,39, hej, $39, evo, do 3,51, što sam rekao, jeli? Evo, 50, nema veze. Znači, minus 17 od ove pozicije plus 23. Leverage puta 11, evo, 10,93, znači šta god novca da stavim unutra, dobit ću ovaj leverage, trenutno očitavanje 26,5 APR, ili ti 54, u stvari 84. Eto, to vam je to. Znači, na primjer, sve što radim na TradingView-u, to preporučujem i vama, tako da, evo, ja ovdje, na primjer, obeležim i gledam price action, šta se dešava, i obeležim također moje bazene, evo vidite, donja cena, gornja cena, znači, i napišem koji je DEX, i mene ne zanima šta se dešava na DEX, uđem tu i tamo ponekad, pogledam koliko sam novca skupio, samo uzmem, compoundujem opet i nastavim dalje sa svojim životom. Ovdje, to je stvarno pasivan priliv novca, apsolutni pasivan priliv. Na Solani nemam obeleženo zato što na Solani snimam dosta videa i onda non stop nešto pomeram, tu sam poprilično agresivan.
Sui, BNB isto, evo, znači na Uniswapu imam providing liquidity, evo, i ja odavde idem skroz do gore, zarađujem novac, konstantno fee i zarađujem, zato što se novčić penje na gore, znači samim tim ja zaradim, na primjer, i ovaj postotak ovde, razumete, odavde, na primjer do ovde, koliko to, 6%, 6,5%. Na moju investiciju sam zaradio zato što sam ušao ovde samo sa BNB-om, BNB, ok, aerodrom je opao, dobro, nema veze, ovo imam, na primjer, samo držim neke novčiće, ovo isto samo držim, kupujem tako tu i tamo ponekad, zašto mi je palio Vivap, ok, nema veze, Cetus isto, Bitcoin, na primjer, imam otvorenu poziciju, evo, isto na Uniswapu, a ovde sam uvatio dno, znači svaka mi čast. Ovde sam uvatio dno i namestio sam tako bazen i to je to, eto. To je ono što kažem, znači morate da znate i kako da namestite poziciju na bazenu i to je to. Znači ja sam namestio donju cenu ovde, mislim sam sebe oduševim nekad kad pogledam šta radim i kako radim, kao što vidite ovde isto. Znači, jer šta ja radim? Ja radim od support to resistance, znači ili ti od price and demand, supply and demand. Kako god, znači pratim donja cena, gornja cena, zdravo. I onda hoću da bi, znači zavisnosti od toga idem tako agresivno. I to mi je to, eto. Ne bih vas više zadržavao, moj narode, evo vidite i ovde isto. I nema tu greške, ja svo vreme ovde zarađujem novac. Svo vreme ja zarađujem novac. Ako hoću da tradam, idem i tradam, to mi je dodatni plus. Ali sam novac ja zaradim u ovom razmaku. Naprimjer, evo ajde ovde čist chart mogu da pokažem. Znači ušao sam tu dole na donju stranu, na donju cenu, znači ja sam ovde koliko već, 17 dana. Znači ja sam već 17 dana u range-u, u dometu. I svo vreme, znači odavde do ovde, evo vidjet ćemo sad koji je to postotak, ja mogu i sad da prodam i bit ću u plusu. Evo ovde, ajde, linija, znači 20%. Ja sam već na mom bazenu 20% u plusu. Razumete? Pritom sam zaradio još fee za svo ovo vreme, za svih ovih 17 dana. A volumen je bio 343 miliona za tih 17 dana. Od tih 343 miliona nešto je i moje. Eto. I 20% znači cena zato što je išla na gore. Tako mi je, na svim bazenima mi je tako, mislim, problem je samo u koncentrovanim bazenima kad cena ide na dole, znate, onda gubite novac naravno, onda nije toliko prijatno, jer sad cena ako krene odavde na dole, naravno meni opada vrednost mog bazena, ali nema veze, ja i dalje zarađujem, da kažemo, novac. I dalje zarađujem od fee, od transakcija. Eto, to je to, ovaj video je poprilično dugačak, ali pokušao sam, objasnio sam vam koliko toliko šta da radite. To je to, vidimo se u nekom sledećem videu, pratite ovaj kanal, opalite like, subscribeujte se, imate dole Crypto Doctor Research, dajem izuzetno vredne informacije, zapratite ljudi i vidimo se u nekom sledećem videu. Ćao!